Da, da. Nikola Simić bio dirigent, a naš dirigent, da vidimo da li će nas čuti ovog puta. Pando! Pandite! Dobro, dobro jutro. Dobro jutro, Sinja. Dobro jutro. E, čao, kako ste? Kako si raspoložen, ljubite, vrat? Malo preste, pa raspoložen sam, malo preste, taman prekinulo kad sam krenuo da vam kažem, ti totalni idioti, stojim ovdje 15 minuta, kisnem, i vi pričate tu ko ste rodio, ko nije i tako dalje. Uglavnom, sva sreća, imamo ovaj urbana penzionerka, jesam zima 2021. Šešir, tako da mi štiti moju kosu i dosta manje kisnem, zapravo uopšte ne kisnem. Braćo i bratanice, samo sekund jedan da vam kažem. Trenutnu informaciju, devetka kreće odavde, ko je iz Vojvode Stepe i to nek izleti odmah iz kuće da je uhvati. Tu je ovaj novi Japanac i evo još jedne devetke. Dakle, dve devetke, jedna desetka i čini mi se još jedna desetka na stanici. Kako ste vi? Kiša pada napolju, ne znam. Evo, ličiš mi, brate, na nekog GMO štrumfa. Da, da. Tom kesom, je li to bio razgradiva kesa? Evo, sad me pitaju iz režije. E, moraš da se uslikaš i da taguješ frizera. Okej, hoću. Hoću. Dosta je hladno napolju. A? Što se tiče uključenja, mi čim smo dobili info da si tu, mi smo te uključili. Sad ne znam da je ša. Dobro, znači u režiji je neko zakazao. Hvala vam, divni ste. Idemo da, kako se zove, idemo da probamo da zagrijemo ljude ovoga jutra. Dosta je hladno napolju, tako da... Svratit ćemo brzinski tu do zgrade da pokupimo nešto i onda idemo napolje na ulici grada Beograda da zgrejemo naši dragi sugrađani. Ajde, može, ajde, ajde, idi zagrej se pa se javimo. Kako si slatka, moja Slavice. Ćao. E, vidno raspoložen naš dirigent Panda. Kao i naša Mila danas. Da. Ja ne znam šta mi je, vrati. Nisu ništa slatko upojili od jutra, smrzu od toga.